敵はエサ、今のティーマ、今のティーマよ。ざけにみなれぼれぼれさとみんなのこパジサロイ、マーケティングスティック。あう、いいぐらい。Aha, jest pewnie, o kurwa, zbliżyła. A, jest pewnie to, i zbliżyła, jo. Ja ona bardzo kilka razy też tam. Park. Smarcz. Ja jak skinę dług, skoro się miała tyle kupę, kiedy wino sejlu, mogę dać. A czekaj, sam robię na kwartycie. Skype, puc, ako, puszka. Šta je, obil? Šta je, Caitlyn, kod pođe? Sad je, ima već neki range na to, a? Jao, zvezda, sine. Fuf, još sam uzao žutu kartu da je pošljem na pauzu. Što bi rekao Cveta Marinko. Čorkava to. Juuu, sam ga suknu žutom kartu. Sada napiše KSO, malo to četiri sam. Bez razmišlja. Daj crvenu kartu. Neće. Jao, valju kao P, ne, ali. Šu. Ovaj čisti fejt ima vrta, ali ne vidim, moram da pridam. I kako lepo izgleda ovo. Svetlost to. 3, 4, 5. Aj jebi se dreve. Koji sam kartu uzim? 3, ne, crveno. A brate, ova luks nije. Uff, pogodi mi Caitlyn, brate. Svi me pogodite, kurde, ružu. Eto ti grudla. Čemu ovo, bre? A kako je lako za ovako glup isto jebate? Što bacio ispred nje, sida? Znači ne ispred nje, bacio lik na nju, bukvalno. Čekaj, stavim plava karta. Skupi ga, ne, timo. Pesednika je Dalibor Šilje veliko znam, nekako njega igra samo što treba. Više voli Zeda, brete, ali realno znaš i sam šta znači Zeda tim. Pogotovo na Daliborova mila. Znači full AD tim i znači GG well played, pošto su protivnici pametni, brete. A smo ga radili, svi do ispale sve. Žuta karta je pukla Caitlyn. Timo blind. Execute. Hvala si sve svetske karte. Kakav play. Čekaj, dajem plaka. Mogu bi ovog twist vidjeti, njega sam uvijek volio, neko je sad spor, razumeš, a možda te ovaj ide batina. Evo ti nu, popuši kulica. Baću. Jao, jao, kakav play. Sviđa mi sad što Twisted Fate iznad glave piše koju kartu ima, znaš, pre nije pisalo, da će to bilo sranje, treba da nagađaš, da čorišeš koju kartu ima. Jebe, nisam stigao da ispratim, bio sam van kontrole. Ima li veliko za ult ima? Ja sam malo da napunim ovaj tvoj main treser. Koliko imam coinsa.
А, рекен. Грунт и нула, вече бачи ултима. Нарежда с ултима, да. Volim kad mi usre žuta karta više nego išta. Hrvi, došao li? Možda da upiđu, mater, kuro. A, nisam vidio kako si mi ubio. Kaka laž, žet. Nemoguće da je ovako ludi, hrvi. Ej, jebi ga, sad imam ljude. 400 manetra. Harakir na tim. Au. Ovo je zavolno. Baš te nešto voli, dok se. Ne, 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 ne. A ja bez mane kao najveći red prvnit. Taj plavu kar. Jebe mu mamu, sad je bacila ovo za manu, bre. Ušija, bre, pogleda bacila. Ne znam da si ti bio tu kad sam imao da radi jedan play sa Twisted Fate-om, otišao kod barna i uzao quadra kill me. Umre nam, lečnik. Ej, ja ću ška, ja uzmi je. Uvijek isti će da. Ona je nešto AFK što je došao, puca je intro. Uzao sam 3 klipa za vijem. He, malo golem da smo kjeli. Pa šta sam ja, šošan? Gdje si Nunu bote? Jo, luk smrtva i nije magi. 3, 4, 2... Kako sta? Najem po. Uf, nema. Ja, žuta karta. Jo, varik mu odio. Healajte me, aaaaaa, to bajer. Živ sam. Kaki healovi sine, ooo. Ne, ovo je čuveran. Da se neko ime skip. Ne rožem. Kupili smo Rapedon. Koliko treba para za ovo? 700 kojnice, ja nemam toliko. Ga se ovako jadna Eva živa. Ti rejevate njoj kupiš mana regeneraciju i rabudiš od 3000 healta i Rabadon. Nema šanse da umre. Samo heala. Ušem za ovako. Uva si ogulio. Ko mandarin. Biće to je veoma mislim late-u, ja mislim. A već ovaj mali glodar već počuva to pek. A meni ovaj više sad pol kila. Caitlyn naravno pida namjerno izgleda.
Ihre Ruhe. Ne, nisi rekao da imaš ulti, ja bacio. Bacio sam stan na... Na ovo, kako se zove, grip. Ne stan, nego plavo kao što ruša, opet. Pa mrdni ga bre da ga nabodemo, gledaj kako je glup, jel, sad ga mrdne, si da? Sječe ova karta, zajebit ćete. Nisam nestalo istično. Aaaa, Varik, ne! Ne, Varik, to! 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 Pusti! Ne, glupa sam raka! Dobro, nije deo, ekipa. Ako bi imao neko da puni manu sine, brok. Masu dobar, dobar tim ima. Što li ovaj, ja imam bacio ovo. Juuu, veliki nunus tu, nemoj. A kuru ti, jebem ti. Nisam niskontan me puti, ne me puca. Da se mislim celu da prodiži na vas i da sam vam stavio iz crkva kogova. I true damage ima ovaj kako ne. Gle meni gdje sam došao nisam ni skontao. Au, mrtavarik. Nunu, 684 ulti. Brat. Koji su moja stebali? Sve će pa sam ostavio ulti, sad ću joj dođu. Stavao sam cool.
A jel real ovo da nemaš joj lika? Aj, karte su pobjede, bre. Kako nisam stano? Pošmalno ti je. Ružni varik. Jak ti? Otrovija! Mama! Nisam drugog gluga da bacim možda. Da sam ostavio glugu, ubi glug savjet. Mama! Čekaj, kao šta me ubilo sad, već? Ko zna? Stojim iza njih, znači iza tebe tu. I ona puca ult, ja predviđam sa 20 helta, i šta mogu imam? Pak! Vetar me ubio, već. Udari me moj minion. Ovo je sranjivo.